Od kvalitetnog aksesuara kome je primarna funkcija da štiti oči od sunca, naočare za sunce su poslednjih godina postale must-have modni dodatak čiji oblik i boju diktiraju aktuelni trendovi. Nošenje ovog letnjeg rekvizita ne bi trebalo da bude samo moda, već potreba da se ljudi zaštite od UV zraka. A šta presuđuje prilikom odabira naočara za sunce, da li je to isključivo kvalitet, cena ili samo njihov izgled? Kada kupujem naočare za sunce, najbitniji mi je kvalitet. Prvo gledam cenu. Najbitnije mi je kako mi stoje. Gledam po kvalitet, pa onda se ostalo. Zbog izgleda i zbog... A dobro, i gledam i cenu. Danas potrošači imaju opciju da kupe naočare za sunce kod uličnih prodavaca u drogerijama u prodavnicama kineske robe gde su cene najpovoljnije kreću sa 250 do 350 dinara, kao i u optičarskim radnjama. Sva stakla su polarizovana, to znači da neutrališu refleksiju odbljeske od sunca, nema ocija i prelamanja svetlosti sa kompletnom UV zaštitom. Cene se kreću od nekih otprilike 3500 dinara do nekih 5000 su, sve zavisi od proizvođača. Premda se ljudi često rukovode cenom, u ovom slučaju ne bi trebalo da bude tako, savetuju lekari. Nošenjem jeftinih naočara koji uglavnom nemaju nikakvu zaštitu, čovek se izlaže riziku. Kad kupimo nekvalitetne naočare za sunce, imamo osjećaj da se krivi nešto, da je prizmatičnog oblika, da se približava, da se udaljava. Vrlo često pacijenti dođu da provere da li te stakla imaju dioptriju. Ta stakla nemaju dioptriju, ali su napravljena nekvalitetno i moraju davati te neprijatne senzacije za vid. Opasnije je nositi loše naočare za sunce nego nemati ih uopšte. Da li ćemo rizikovati naš vid zarad nekih naočara koje su trenutno moderne bez obzira na njihov kvalitet? Presudite sami.